Vidio ovaj, baš je dobar. Ima dobru kameru. Da, ja mislim da mamina prijateljica ima takav isti. I ja. I od moje mame. Moja mama ima sličan ovu. Gle, ova je super. Da. Vidi ga. Odličan je. Radujem se. Bož da vidim kakav će biti. Yes. Ja isto, jedva čekam. Bog. Bog. Šta radite? Tražimo telefon. Za koga? Za Dajan. A kakve ste mobitele gledali? A ovdje su one Xperia. Tak, te. A koji se tebi Dajana najviše sviđa? Pa, to je. Evo je to plavi, mama. Slaš da mi je to omiljena boja? Mhm. Uh-huh. I to idem da kupim. Da, ima ovdje broj telefona, sve. Mhm. Uh-huh. Brzo vidimo kakav je. Baš je lijep. Je li ima nekakav kontakt, broj telefona? Ima. Dobro, ajde da nazovemo odmah. 035. Dobro. 522. Dobro. 42. 22. Dobro. Halo, dobar dan. Zovem u vezi oglasa za mobitel. Ovaj Sony Xperia Z3. Recite mi, je li on potpuno nov? Uh-huh. Uh-huh. U redu. Uh-huh. Dobro. U redu. Možemo se još čuti kasnije preko maila. Da se još dogovorimo za adresu, broj računa, preuzimanje. Odlično, odlično. Budem vam ja sad poslala mail. Dobro. Hvala vam, doviđenja. Dobar dan. Dobar dan. Kako ste? Dobro. Dobro. Mislim da je to za tebe. Mama, je li to mobitel? Pa ne znam, možda je, možda nije. A da nije Samsung S7? Možda je. Ja mislim da baš S7 nije. Pa nije, ja sam 6. Pa nije isto. Hajde, pokaži, otvori. Otvori. Otvori da vidimo. E, ja mislim da tebe neko gadno zezno. Wow, super mobitela, koja je vrsta. E to. Šta je ovo? Ama... Ma nemoj, razbit ćeš mobitel. Ja mislim da je zezno i tebe i mamu. Mama. I nas.